U toku je spoljašnja sanacija zgrade bolnice, čija je površina 29.000 kvadratnih metara. U prvoj fazi unapređenje energetske efikasnosti. Ono što je bitno, to je da je krov na stacionaru, stacionarni deo, kompletno zamenjen i tu više neće biti problema. Od 5 lamela kojih imamo na polikliničkom delu, 3,5 su već gotove. Očekujem da u što kraćem roku se završi još ova 1,5 lamela i već su krenuli radovi na ravnom delu krova polikliničkog dela. Sređivanjem krovova u ovim vremenskim uslovima mi bi rešili jedan veliki problem. Drugi deo koji se radi, to je zamena stolarije. Uglavnom je kompletno urađena stolarija na 5. spratu, radi se zamena stolarije na 1. i 4. spratu, završena je zamena stolarije skoro 90% u polikliničkom delu i na prizemlju stacionara. Problema je bilo zbog vremenskih prilika. Rok je produžen za 75 dana, tako da očekujemo završetak nekad septembra, oktobra. Radovi jesu u toku, bilo je malo otežavajućih okolnosti zbog vremenskih uslova. Vrednost radova prve faze je 303 miliona dinara. Dok se to realizuje, priprema se i druga faza. Mi smo raspisali javnu nabavku za projekte, dakle za izradu projektne dokumentacije za drugu fazu. Očekujemo otvaranje ove nabavke u narednim danima i nadamo se da ćemo odabrati projektanta koji će nastaviti da projektuje, dakle drugu fazu koja je jako zahtevnija, a kako bude to projektovano, očekujemo da u toj fazi počnu paralelno i radovi. Realizacija druge faze, kaže direktor bolnice, najverovatnije u etapama. Prvo bismo uradili sve ono što je van bolnice, a to je ono što smo rekli, to su stanice za kiseonik, energana, ako uspemo da iselimo, sređivanje hidrostanice i svih onih trafostanice i svih onih stvari koje su van bolnice, koje bi se posle samo nakačile na sistem u unutrašnjosti bolnice. A zatim bi krenulo sukcesivno uređenje unutrašnjosti bolnici po odelenjima. Vidjet ćemo kako planovi nalažu i kako projekat nalaže, da li će to biti po vertikali ili po spratu, ali bit će ozbiljan posao i za izvođače radove i za nas. Pored toga što će biti to ozbiljan posao, bit će jako zahtevan posao jer treba uskladiti kompletnu organizaciju i operativu i dijagnostiku i lečenje i produženu negu, tako da ćemo imati jedan težak period, ali na korist građana Pirota i na korist svih u našem okrugu. U sklopu rekonstrukcije biće izgrađen još jedan objekat uz postojeću zgradu u kojim će biti proširen kapacitet ove zdravstvene ustanove.